Dragi ukućani budući glumci, počinje još jedan nedeljni zadatak. Kuća Velikog brata se pretvara u pozorišnu scenu na kojoj će biti izveden mjuzikl Čarobnjak iz Oza. Vi postajete glumci, a jedan od vas će biti reditelj. Vaš prvi zadatak je da odaberete reditelja predstave. Potrebno je da se svi zainteresovani za funkciju reditelja prijave. Vi ćete potom zajedničkim dogovorom ili glasanjem da odlučite ko će biti reditelj. Znate i sami da je uloga reditelja najbitnija za uspjeh vaše predstave. Neko ko će moći da vas vodi kroz zadatak sa svojim kreativnim rješenjima i ko može da ima autoritet. Veliki brat kao upravnik pozorišta je već zakazao premijeru za tačno 6 dana. Nemojte da se iznenadite ako posle premijere budete imali i prvu reprizu. Ove nedelje svi verujte u čuda. Nemoj neko da se nadoveže. Srećno i nek niko ne polomi nogu. Vaš veliki brat. Ja sam samo razumela to, verujte u čuda.